Da, ja sam zadovoljan onim što smo videli, s obzirom da je ovo početak radova. Dobili smo uveravanje od strane nadzornog organa da će ova škola biti spremna već za 1. septembar, iako je rok 75 kalendarskih dana, to je negde kraj septembra. Želim da se zahvalim na izuzetno lepoj saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganja, koja je zvanični investitor, odnosno mi smo, grad Pirot je zvanični investitor, ali sve radove će platiti Kancelarija za javno ulaganja. Radovi će ovde biti u vrednosti od negde 38 miliona dinara. Grad Pirot je uradio projektnu dokumentaciju, pribavio sve dozvole, odredio lice za bezbednost i stručni nadzor, a situacije će plaćati Kancelarija za javno ulaganje. Da vas podsjetim da se ovde, narodski rečeno, menja gotovo sve, ostaju samo goli zidovi. Dakle, menja se krovni pokrivač, menja se unutrašnja i spoljna stolarija, uređuje se fasada, uređuju se svi podovi, svi sanitarni čvorovi, menja se javna rasveta u okolini i rasveta u samom objektu. Dakle, imat ćemo skoro potpuno novu školu, ne skoro, nego zaista potpuno novu školu. Priključuje se objekat na grejanje i podiže se energetska efikasnost objekta za 2 stepena. Dakle, velika ulaganja u jednoj školi, pored toga radit će se platforma za podizanje dece sa hendikepom, potpuno će biti škola prilagođena tim učenicima i zaista jedan veliki poduhvat. Od izgradnje škole do sada nije bilo većih poduhvata. Da podsjetim javnost da grad Pirot preko budžeta daje negde oko 450 miliona dinara za osnovne srednje škole i predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj, da od tog ulaganja oko 50 miliona dinara ove godine, a i svake otprilike toliko ulaganje u investicijom održavanja škola. Ovo je neko vanredno ulaganje, obići ćemo uskoro sa vama i osnovnu školu 8. septembar, tamo su još veći radovi, tamo je preko 70 miliona dinara ulaganje i pripremamo dve nove škole sa Kancelarijom za javno ulaganje, to je osnovna škola Sveti Sava i srednja škola Gimnazija, tamo će ulaganje biti blizu 200 miliona dinara. Tako da te cifre koje sam sada izgovorio su vrlo velike i po meni, nadam se i po vama, kada je u pitanju obrazovanje dece u Pirotu i mislim da deca od predškolske ustanove do specijalnih škola, osnovnih i srednjih škola u Pirotu mogu da se nadaju i mogu da pohađaju i roditelji mogu da budu zadovoljni u vrlo kvalitetnom ambijentu. Da podsjetim i vas i javnost da ćemo uskoro potpisati ugovor, da smo dobili odobrenje od Ministarstva privrede za uređenje dvorišta škole Dušan Radović, tamo ćemo negde uložiti oko 35 miliona dinara i to su zaista veliki radovi. Ostaće vrlo malo da se uradi u pirotskim školama, ostaće jedino vrtić Prvomajski Cvet za koga moramo da nađemo rešenje u narednom periodu.